Marcus Vagatini! Marka Žvaka u Bukovici, nadomak Kraljeva. Danas ćemo naučiti kako se kuva rakija. Vesela mašina, 15 litara vata rakije i prepir. Ja sam to koristio za dunjevaču, za ovu odrejena rakiju. Dakle, sad smo došli ovdje malo da probamo šljivu. Jel poteklo, procurelo? A nešto slabo, nešto neće obično. Koliko si litara sipao tamo? Treba da istera bar jedno 4-5 litara. Sa najbitnije je da bude ulaz dobar. Sve ispod 30 stepeni što se peče nije to to. Sa 30 stepeni mora da bude prepečenice najmanje 50%, a možda i više. O, jako je to, ne hvala. Ne, jako je. Ne, to je prvenac. To se ne pije. A što se ne pije prvenac? Pa on je najnečistiji. Najnečistiji. Nenormalno jak, može da izgori organizam, a drugo on je prljavija. Prvo treba nasut šećera pa da se šećer prekuva, pa sasut rakiju i onda rakija prekuva i dobije boju svoju. Čuo sam od neki je doktora da zdrava rakija nije kuhana, ali mi je pijemo. Ona za mene je zdrava. Ja ne mislim ništa, ćeš ti da probaš jednu. Ja volim rakiju kuhanu. A čekajte, na koliko vinju stepeni zagrejete kad je kuvate? Pa najmanje treba biti 80 stepeni, minimalno. Ja moram malo da je sačekam, a? Ne moram, polako pitajte, nema problema. Kakva je rađa? Super. To je to, a? Bolja od Boga. Od Boga bolja? Da, Bog uzme pamet pa ne vrati, a ova uzima i sutra da vrati. I šta je tajna uspeha? Tajna uspeha? Lazac, to je poznato mjesto, voćarsko mjesto, a pogotovo rakija. Znači, to je tajna, ništa nema druge tajne. Ako nema to ukusa, znate kad pijete, bit ćete lepa ili nije lepa. A za sa svaka lepa. A da nam date recept za kuvanje? A recept? Prvenstveno, dobra rakija da bude čista, prevrela, stara, ne može od nove rakije da valja, mora da to stoji godinama. Pa onda, i mora majstori da umedu to da rade. A ja sam u davna vremena kad se samo pila grejana bio rođen, onda i od onda znam, to ne može me pobediti niko, garantujem. Da to ne sme dugo da stoji na vatri, da ona dobije kiselinu. Ako stojiš ti 2 sata, pa posle provi, ona je gotova, propala je. Kao malter kad praviš neki dobar, pa ono propane, moraš drugi malter. Tako, znači, sljuka je najljepša i onda pobeđuje. Prvo šećer, pa onda rakija. Prvo rakija, pa šećer. Ona pobeđuje, vidi ova boja, pa ovo ne može. Teško je i to potrebno, mora to da sve se uštima. Mora majstor za sve. Odmah da vučem, da ne čekam da se lakam. Slobodno. Tako je ona, pitka, lepa. Odlična, ajde da si živi zdrav. Fenomenalna je. Na 16 litara rakije? 2 kila šećera smo stavili. 2 kila šećera. I malo je svaka više, čini mi se, malo. Mi imamo najbolju šljivu i najbolju rakiju. Živjeli. Dobra šljiva, dobra zemlja, dobro podneblje, sve je važno. Jel to vi snimate na nešto lažno? Kupus je odličan i kupus je kiseo, naravno. To su spremali moji drugari koji su vrsni kulinari i poznavaoci, a inače daćeš lag sa prasetom. A recite nam šta ima novo kod vas? Kod nas novo, mi smo muzičari, radimo ovdje po šatoru, možete da mislim, dođete, ništa vas ne košta, prvi pola sata. A čekaj, ti pevaš? Ja pevam i moja koleginica. Skloni se od mene. Čiča. Ona je sad malo ovako. On ima svoj CD koji je snimio. Da te zrele pevaš, tamo sve ima. Koji CD? Koji? Srele. Srele. Pa izgleda da moramo da probamo i gulaš. A gdje kuvaš? Sad trenutno u bolnici radim. A čekaj da nam kažeš... Čekaj, imamo meso ovdje. Šta je ključno za gulaš? Kvalitetno meso. I ljubav prema kuvanju. Čekaj, izvadimo meso, ljudi. Vale, tajne velikih mesa, da? Da. Meso od mangulice. Od mangulice? Da. Pretvaramo se u jagnjeću brigadu.
rakijada, šta da vam kažem, sve najlepše. I malo sam uzao je rakije. A koju pijete? Razne vrste, razne sorte, samo izvolite. I kakve ste? Jer to BBC nije. Ja se, ovo je vruće, ja sam više pivski, ali uvijek se ne razumije, ovo je vruće, znaš. Ali sad je u redu i ona je. A koliko ste popili danas? 40. Šest, baš. Je u redu? Uživjeli. Tako dobro. Na internetu, a? Prva liga. Marka Žvagatili! A bure od 35 litara ide u ruke majstoru koji je osvojio prvo mesto.